Kakav gadan miris. Da li se to moj sendvič osjeća? Fuj. Izgleda da će mi danas biti veoma ljuto. A meni će biti veoma ukusno. Juhu. Odakle je taj smrad? Ema, to je tvoj riba. Pojedi već taj sendvič dok se svi nismo ugušili. Riba? Ona pomera očima. Ili mi se samo učinilo. Ali to ne poništava činjenicu da ne podnosim ribu. Srećno. Fuj, ukus je još gori nego miris. Gadno mi je čak i gledati to. Jao. Ne, mrzim ribu. Odvratno. Izvinjavam se. Pa nema veze. Dobila sam oreo kolači, tako da me ne zanimaju tuđe nevolje. Odlično. U oreo je najlepša krema, koju jednostavno obožavam. Jo, ispustila sam pače kolača u mleko. Pa morat ću da pijem ovako. Takvo mleko mi se mnogo više sviđa. Upravo mi je pala na pamet jedna sjajna ideja. Sad ću pred vašim očima napraviti super ukusan čokoladni koktel. Gledajte kako se to radi. Ništa teško. To je to. Kakva lepota. Znate, napravila sam odlično piće. Njega treba piti izuzetno iz lepih čaša. Oho, svaka čast. Da, gledajte kako uživam i budite srećni zbog mene. Ajoj, da, sad smo veoma srećni. Veoma smiješno. Vidjet ćemo koliko glasno ću se ja smijeti kad Quentin bude jeo papriku. Nadam se da neću izgoreti. Pa, to nije tako strašno. Mislio sam da će biti gore. Gotovo. I sa mnom je sve u redu. Joj. Šta je to? Odakle ide dim? Odakle vatra? Ajoj. U kućići sam. Iako je Suzy smislila bolju opciju. To se još nije dešavalo sa mnom. Vatrogasni alarm. O ne, samo ne ti. Kakav užas. Prvo vatra, zatim voda. Blago meni. Quentine, zašto si tako mokar? O da, obožavam trouglasti Doritos. Baš kao što ja obožavam okrugle krofne. Prijatelji, a ja jako volim lizalice. Jo, šta je to unutra? O ne, buba švaba. Suzy, hajde uz pomoć papir kamen makaza da odlučimo ko će biti prvi. O da, pobedila sam. Pa, krofna, jesi li spremna da budeš pojedena? Jao, prelepa je. A sve ostalo ću odmah uhvatiti ustima. Op. Jo, zagrsnula sam se. U pomoć. Quentine, spasi me. Hvala, ali neću to više jesti. Bolje ti počni da jedeš čips. Da, upravo si, vreme.
O, da. Malo su ljute, baš kao što volim. Okay. Oduševljen sam. Ljute? Ali sa sirom su? Kventine, žao mi je da ti kažem to, ali tvoj Doritos uopšte nije sa sirom, nego sa ljutom paprikom. Već sam primetio to, ali prekasno. U pomoć! Moramo spasiti Quentina. Nadam se da će voda pomoći. Kakav užas! Gorim! Zaista je pomogla. Hvala, Suzy. Emma, jesi li spremna da probaš slizalicu? Nadam se da me ova buba švaba neće pojesti iznutra. Pa, je li ukusno? Bolje da se onesvestim. Tačno, osjećam se tako loše. Nadam se da će mi poverovati. A ja u međuvremenu odgledat ću challenge na Multidol. Da li Emma zaista misli da ne vidimo ništa? Znam kako da je naučimo pameti. Genijalno. Suzy, brže idi ispod stola. Čudovište! Hoće da me pojede? Ne viči. Bolje liži svoju lizalicu. Quentina, naš plan je uspeo. Čestitam. Emma, a gde? Da li te ustima? O ne! Živa buba švaba? Kakav užas! Fuj, mrzim smrdljivi sir. A meni se posrećilo, dobila sam žvake u aparatu. A ja imam marshmallow kocku, blago meni. Šta to tako smrdi? Quentin, to je tvoj sir? Da, pojedi ga brže. U redu. Moram da jedem. Jao, ukus je još gori nego miris. Odvratno. Jao, kakav smrad. Nadam se da će ventilator pomoći da ga se rešimo. Odlično, uspelo je. Super. Dakle, sad mogu pojesti marshmallow. Jedva čekam. Stani! Okrugli je, a sve što je okruglo pripada meni. Okruglo? Ne, ali neću da ti dajem svoj jedini slatkiš. Čekaj, imam jednu ideju. Sad ću pretvoriti marshmallow u kocku. To je to. Sad mogu mirno da jedem svoju hranu. Oh, da, prelepo. Cicija? Pa dobro, nisam ni htjela. Imam svoje žvake. Baš je ukusna. Jeste vidjeli kakav balon? Super. I to nije sve. Sad će biti balončić crvene boje. Gledajte. Op. Mogu non stop žvakati ove žvake i duvati balone. To je tako zabavno. Može li to malo brže? Quentine, predlažem da joj pomognemo. Hajde da. Ti drži, a ja ću da stipam. Sad nas više nećeš mučiti. Žvači sve odjednom. U redu, sad će biti najveći balon na svetu. To je to. Pa, Emma, Quentin, čuvajte se. Jeste li spremni? Biće eksplozija. Mi
Mislim da je to jako zabavno. Ne, uopšte nije. A što su naše torte tako male? Čak i manje od kolača. Ne znam, ali to mi se uopšte ne sviđa. Nadam se da će ukras ih povećati i što je najvažnije učiniti ih još ukusnijim. Odlično! Dobila sam šarenu Nutellu. Monika, vidi koliko boje ima. Nikad to nisam vidjela. Odakle da počnem? Jo, kako je teško izabrati. Treba mi par sekundi da razmislim. Sigurna sam da će mi sa lupom biti mnogo lakše da obojem tortu. Počet ću od žute boje. Odlično se slaže sa plavom. A sad ću dobiti malo naranđaste boje jer nema dovoljno svetlih akcenata. Monika, šta ti misliš? Jel ti se sviđa? Lepo je, ali nacrtala si samo jednu liniju. Nije tačno, moja torta je potpuno spremna. To je jednorog, jel vidiš? To je to, završila sam. Sad je tvoj red da okreneš krug. Upravo si. Cool, dobila sam žele oko. To nije ništa gore od Nutelle. I gde? O, vidim ga. Jao, koliki je, čak veći od tvoje torte. Samo ću ga staviti na vrh. O ne, oko je bilo preteško i izgnečilo je moju tortu. Suzy, sve je propalo. Zašto sam takav baksus? U redu, poješću ono što je ostalo. Možda će mi to malo smiriti. Ne pomaže. Jadna Monika, šta ti je? Ne brini, sljedeći put ćeš obavezno imati sreće. Glupo oko. To je sve zbog njega. Smiri se. Već ti se maskara razmazala od suza. Treba ti ogledalo da bi popravila šminku. Hvala. Ti si pravi prijatelj, Suzy. Šta bih je bez tebe? Moram da vidim na šta ličim. Izgleda da je se smirila. Sad mogu da probam tortu. Sigurna sam da je ne samo lepa, već i mnogo ukusna. Iako je mala. O ne, sad ću da kinem. Apči! Moja torta je uništena. Monika, ti si za sve kriva. Kinula sam zbog tvog pudera. Ko me je uopšte terao da ti pomažem? Samo sam htjela da se našminkam. Kakve lepe torte. Kate, hajde da odlučimo ko će prvi da okrene krug. To sam ja. Izgleda da me sreća prati danas. Jao, to su lizalice. Blago meni. Gde su? Jedva čekam da ih vidim. Uvek imaš sreće. Blago tebi. I ja bih voljela da probam takve lizalice. Baš su lepe. Dobit ćeš nešto drugo. A ovo je za moju tortu. Ali prvo ih moram probati. Jao, kako su čvrste. Ne mogu da ih zagrizem. Nemoj slomiti zube, Lili. Ne brini, neću. Već sam smislila kako da ih pojedem. Ne razumijem što će ti kesa. Uskoro ćeš sve saznati. Samo me posmatraj. Mislim da je to neki čudan plan. Ne, sigurna sam da će uspeti. Treba će mi čekić da izmrvim karamelu. Tako je. Čak mi se i sviđa. Mislim da si poludela. Smiri se. Preklinjem te. Nervira me to. Možeš da se opustiš, završila sam. Štapići mi više ne treba. Treba će mi samo karamela. Daj mi da vidim. Gledaj bolje svoje posla. Ova karamela je moja. Možeš da gledaš kako je sipam na tortu. Jao, ispada vrlo lepo. Koliko različitih boja. Sviđa mi se. Sad imam dugu na tanjiru. Stvarno ti je lepo ispalo. Podcenila sam tvoj plan. Sad gledaj kako uživam u ukusu svoje torte. Sigurna sam da će mi se mnogo svidjeti. Super. Mekane kore i hrskova karamela. To je savršena kombinacija. Ne mogu da te gledam kako jedeš. Verujem ti. To svako želi da proba. Ali srećom ova torta pripada meni. Spremna sam da pojedem sve do posljednje mrvice. Zapravo to ne izgleda baš lepo. Ne zanima me. Bitno je da je vrlo ukusno. Znam da mi zavidiš jer ti želiš ovakvu tortu. Upravo si, Lili. Ali ipak neće ti smetati da saznaš šta su maniri. Bolje okreni krug, a ne pričaj. Očekujem nešto ukusno.
Opa, jel su to bombone? Gde su? Uhvatila sam ih. Kako mnogo, odlično. Čini mi se da to nisu obične bombone. Sad ćemo saznati. Moram otvoriti pakovanje i pogledati ih. Stvarno izgledaju nekako čudno. Sad ću ih da probam. Juj, kako kiselo. Jezik mi je utrnuo. Ne sviđaju mi se takve bombone. Hej, zašto si stavila samo jednu bombonu na tortu? Stavljaj sve. Hajde. Inače ću ti pomoći. Nemoj da me teraš, Lili. Sipaj bombone, odmah. U redu, samo me ostavi na miru. Što si takva? Bravo, vidiš, to nije bilo teško. A sad probaj. I bez tebe znam šta treba da radim. Nadam se da je torta toliko slatka da neću ni osjetiti kisle bombone. O ne, osjećam ih. To je odvratno. Da, vidim po tebi. Ti si za sve kriva. Ti si me naterala da jedem to. Dajte mi vodu, hitno. Mislim da je bolje skloniti sve bombone i jesti samo tortu. I ne pokušavaj da me ubediš, ovaj put te neću poslušati. Vidim da si odlučna. Kako slatko. Super. Prijatno, Kate. I gde su naše torte? Možda prvo trebamo da zavrtimo krug. Hajde da proverimo. Dobila sam Kit Kat, blago meni. Ali gde je? Jao, pogledaj koliko si dobila. Joj, veliku kulu. Nisam mislila da će ga biti toliko. Drago mi je zbog tebe. Možda ću ja imati sreće. Okrećem krug. Šta je to? Juhu, to je M&M's, blago meni. Gde su mi bombone? Jao, koliko sam dobila. Izgleda stvarno cool. Sad imamo sve osim torta. Tako je. Čekamo. Vidi, Suzy. To je torta. Jedna je, ali baš je velika. Neverovatno. Na spratove je. Blago nama. Jedva čekam da je probam. Ali prvo treba je ukrasiti. Spremna sam da počnem. Samo treba uzeti čokoladice. Šta si uradila, Monika? Sve pada. Možda nije trebalo da vučeš od dole. Ma nema veze. Bitno je da je sve celo. Da vidimo šta imam ovdje. Jao, koliko čokolade. Sad ću da probam. Super. Vafla je tako hrskava. Ne mogu da se zaustavim. Mislim da si zaboravila na nešto. Imamo tortu ovdje. Dobro, kako god ti kažeš. Sad ću je ukrasiti. Konačno, mislila sam da nikad nećeš početi. Ne brini, sve je pod kontrolom. Pogledaj kako mi dobro ide. Izgleda savršeno. Svaka mi čast. Kao da sam ceo život ukrašavala torte Kit Katovima. Naša torta izgleda prelepo, jel da? Nije loše, bravo. Stigao je tvoj red da se pokažeš. Ne brini, možeš računati na mene. Moje bombone će još više ulepšati tortu. Pogledaj koliko ih imam. Sigurno će biti dovoljno. Vidi, Monika, torta izgleda predivno. Mi smo odličan tim. Mislim da možemo da je probamo. Ne mogu da se nagledam na ovu lepotu. To je najlepša torta koju sam ikad vidjela. Svaka nam čast. Vreme je da dobijemo nagradu za naš rad. Jedva čekam da je probam. Spremna sam. Ali potpuno smo zaboravili na svečice. Ne možemo bez njih. Danas mi je rođendan. Dakle, torta je za mene. Prvi put čujem da imaš rođendan danas. Čudno. Pa sad znaš. Što si tako tužna? Danas je praznik. Moramo da se zabavljamo. Što će mi kapa? Treba mi torta. Možeš da uzmeš ovo? Ne razumijem zašto si tako besna. Zar nisi srećna zbog mene? U redu, vreme je da zamislim želju. Sad ću ti pokazati šta je pravi praznik. Zamislit ćemo da si napunila 1 godinu. Želim cuclu. Mama, gde si? Uspelo je. Sad je Suzy beba. Izvoli, nemoj samo da plačeš. Cucla, hvala. Napokon je se smirila. Sad mogu pojesti tortu na miru, a ti, Suzy, nećeš ništa dobiti. Super. Mogu li prva da okrenem? Jao, vidi šta je tamo.
Poverovala si? Ja okrećem prva. Prevarila si me, Lili. Izvini, dobila sam kokice. To je super, zar ne? Čudno, zašto su zrna zatvorena? Šta da radim sa njima? To se ne može jesti. Ništa ne razumem. Tako ti treba, nisi trebala da žuriš. Sad jedi ono što si dobila. Pa, upravo si. Morat ću da ukrasim tortu onim što imam. Ne izgleda loše, ali sumnjam da će mi se svidjeti ukus. Gotovo. Šta da radim sada? Nemoj da se praviš luda. Sad moraš da pojedeš to. U redu, probat ću pače. Iskreno, plašim se malo. Nadam se da neće slomiti zube. Jao, to je nemoguće jesti. Zrna su mnogo čvrsti. Pazi, inače ćemo morati da ti naručujemo veštačku vilicu. Baš si duhovita, Kate. Jel hoćeš da pojedem sve do kraja? U redu, pristajem. Ali moram nešto da uradim pre toga. Šta će ti vatra? Želim da spremim kokice. To je to. Pa to je genijalno. Kako ti je to palo na pamet? Uvijek sam bila pametna. Neverovatno. Takvu tortu ću rado pojesti do kraja. To je mnogo bolje od čvrstih zrna. Jao, kako ukusno. Oduševljena sam. Šteta što ja nisam dobila takvu tortu. Hajde da vidimo kakav ukras ćeš ti dobiti. Možda ćeš imati sreće. Lili, jedeš kao svinja? Jel si nekad čula za maniri? Pa šta? Tako je ukusnije. Smiri se, skoro sam završila. Još samo da obližem prste. Sada je tvoj red. Dobro, ja se sigurno neću ponašati kao ti. Nadam se da ću dobiti nešto ukusno. Šta je to? Liči na zeca. Verovatno je to železec. Sad ćemo se znati. Jao, dobila sam ne jednog, već nekoliko zečeva. Tako su slatki. Zamisli kako će lepo izgledati kad ih stavim na tortu. Također mogu da se igram sa njima. Super, blago meni. Dođi ovamo, dušo. To je to. Torta je gotova. To je kao neko zečevo carstvo. Baš mi se sviđa to. Ali najbitnije je da mi se svidi ukus. Sad ću da saznam kakav je. Super. To je mnogo ukusno. A sad ću da probam samo zeca. Kao što sam mi rekla, to je žele. Zvuči i izgleda mnogo dobro. I ja bih voljela da probam. Ti mi nisi dala svoju tortu, neću ni ja tebi. Znala sam. Moram nešto da smislim. Vatra. Kako mi to odmah nije palo na pamet? Šta to radiš, Lili? Stani. Torta mi se otopila. To sam ih htjela. Sve si upropastila. Nije mi ostalo ni jednog zeca. Iako je to i dalje ukusno, pokvarila si mi raspoloženje. Trebala si odmah da mi daš tortu, onda ništa ne bi se dogodilo. Znači, hoćeš moju tortu? Onda uzmi sve. Zašto si to uradila, Kate? Sad sam sva u kremi. To uopšte nije prijatno. Ti si počela ovaj rat. Ali ipak sam probala tvoju tortu. Super, baš je ukusna. Zašto je jedeš? Daj i meni. Da, stvarno je ukusna. Ali i dalje sam ljuta na tebe. Wow, šta je to? Velika kanta kokica. Nadam se da će vam se svidjeti. Ali prazna je. To je prevara. Stvarno? Nisam znao. Izvinite, sad ću sve popraviti. Sad čekajte malo. Da li je stvarno uspela? Super, kanta je puna. Wow. Ali zašto tako smrdi? Vidim da Lili to ne zaustavlja. Ne žuri, prijateljice. Za početak moramo uzeti kartice. Jao, potpuno sam zaboravila na njih. To, neću morati da ih diram. Volje da je moju karticu dobila Lili. A ja ću morati da liznem. Ukusno. Jao, ima vrlo čudan ukus. To je super. Ne razumem, zašto vam se ne sviđa?
Zašto si to vratila, Lily? Neću to da jedem posle tebe. Andy, ti si muškarac. Prihvati to dostojanstveno, inače ću te naterati. Veruj mi, to neće biti teško. Šta će mi džoger za podove? Ustani, uz njenu pomoć ćeš se braniti. Jao, prava bitka. Kako divno. A ti nisi baš prost. Nisam to očekivao. Ali teško će ti biti da me pobediš. Dok niko ne vidi, mogu pojesti sve kokice. Šteta što je ostalo samo malo. Spreman sam da ispunim svoj zadatak, ali kokica nema više. Da, nisam mogla da odolim, izvinjavam se. Lily, sve si upropastila. Torta u obliku hagi-vagija? Iskreno, to me plaši. Ne samo tebe, i nas isto. A miriše baš lepo. Možda uzalud paničimo? Jo, već si u pravu. Sigurno će nam se svidjeti. Hajde onda brže da uzmemo kartice. Da, već su kod nas. Super. Mogu da je liznem. A ja? Da jedem. Znači, ja neću moći da probam tortu? To je tužno. Žao nam je, Zak, nisi imao sreće. Dešava se. Ne razumijem šta se dešava, ali izgleda kao da torta mnom upravlja. Prestani da izmišljaš. Priznaj, samo želiš da je probaš. Ali nećeš uspjeti. Ja ću je liznuti. Jo, Quentine, šta je sa tobom? Ne znam. Te usne su se zalepile za mene. Izvinite, slučajno sam ih pojeo. Želim da liznem još. Ne, dosta je. Tako ćeš pojesti cijelu tortu i meni neće ništa ostati. Izvini, bilo je teško stati. Da, smiri se. Sad je more da ispunim zadatak. Pa da vidimo šta imamo ispod poklopca. Čudno, tanjir je prazan. Gde je nestala moja torta? Quentine, posmatram te, ne smete mi. Konačno mogu uživati u torti. Bože, kako je mekana. To je divno. Tako mi je drago što imam priliku da je zagrizem. Joj, čula sam neke korake. Hoće li mi neko objasniti kako je moja torta stigla ovdje? O ne, već ste jeli? Ne, nemojte, nisam ja. Možete ostaviti tortu sebi. Baš je neprijatno ispalo. Izgleda da smo mu upropastili praznik. Vreme je da saznamo šta ćete probati u novoj rundi. Super, to je sladoled. Iskreno, baš me briga. Hajde bolje da popričamo. Onda odmah dajte sladoled meni. Lily, kao i uvek žuriš. Još niste uzeli kartice. Ja stalno zaboravljam na njih. Verovatno zato što mi se ne sviđa ono što piše na njima. Hej, Jess, jesi li sa nama? Ustani. Mogu uzeti njenu karticu? Ne, tu sam. Čestitam, Jess, možeš probati sladoled. Šteta što nije tako slatko kao ti. Ne mogu da gledam ove nežnosti. Hajde bolje da krenemo. Već sam liznuo sladoled. Ali dok niko ne vidi, mogu to učiniti još nekoliko puta. Prestani, Andy, to je sve. Sad je red na Jess. Uzmi, dušo, probaj. Hvala puno. Tako se lepo udvaraš. Volim devojke sa dobrim apetitom. Fuj, sad su ti sve zube u čokoladi. Izvini, moram odmah da izađem. Izgleda da je pobegao od nje. Ne govori tako, Andy. Vratit će se. Obavezno. Ma daj, samo sam se šalio. Ne sviđaju mi se takve šale. To sam već shvatio. Ako vam ne smeta, poješću ovo. Ostalo ti još na čelu? Super, daj da uzmem. Ne smiješ bacati hranu? Ponekad mi se čini da možeš pojesti bilo šta. Izgleda da nas čekaju nova jela. Nadam se da si u pravu. Jel to meso? Ličina sirovi odrezak. Verovatno si u pravu, Zak. Uj, tako je liga. Ne želim više da ga dodirujem. Nadam se da neću morati. Da vidimo. Jao, pogrešio sam.
Moram ga liznuti. Kakva šteta. Drži se, druže. U mom slučaju je sve još gore. Baš mi je drago. Sve ovo znači samo jedno. Ne treba ništa da radim sa ovim odreskom. A vama želim sreću. Hvala, sigurno će trebati ovaj put. Smislila sam nešto. Možda ipak probati? Joj ne, šalim se. Hajde, bolje vi. Neka Zak počne. Hvala ti što si me pustio. Iako naravno mogao si da ne radiš to. Bolje da sačekam. Ne, Zak. Što ćeš? Ne mogu te terati da čekaš. Da, ovo može dugo trajati. Vreme je da nešto smislimo. Kao džentlmen prepuštam vama da započnete. Hvala gospodine, ali tek posle vas. Pristojnost mi ne dozvoljava da uradim drugačije. Da li mi se sve ovo čini? U koga su se pretvorili? Tačno, samo mi se učinilo. Zak, hajde da završimo s tim, počni. U redu, u pravu si, neko mora da završi ovo. Mislim da počne. Razumete me? O ne, sad ću da kinem. Poverovali su. Odlično sam ih prevario. Sad ću staviti u usta lažan jezik. Kako si, Zak? Sve je u redu. Ne želim više da kijem. Kao što vidite, lako sam to uradio. Ali šta ti je s jezikom? Otpao je. Ne razumem o čemu pričate. O ovome, Zak. Pogledaj ovdje. Jao, ipak su skontali. Znači, prevario si nas. Jel tako? Onda moraš još jednom liznuti odrezak. Zašto mi sve ovo? Bože, kako gadno. Jel ste sada zadovoljni? Moram odmah isprati usta. Kako ti treba? Sljedeći put nećeš varati. Završio sam svoj zadatak. Da vidimo kako će se snaći Quentin. Mislim da će to biti vrlo teško, ali imam jedan plan. Treba iskoristiti sos. Jao, kako je ljut. Već mi goru usta. Uskoro će ovdje početi požar. Zašto si sve ovo napravio, Quentine? Plašim se. Samo sam hteo da ispržim meso. I kako, jesi uspeo? Da, takav odrezak ću rado probati. Super. Veoma sočno. To je genijalan plan. Nisam to očekivala od tebe. Smatrat ću to komplimentom. Šteta što se ja nisam sjetio toga. Rano se raduješ, Quentine. Nije sve tako lako. Dodat ću malo tabaska u tvoj odrezak. Da vidimo šta ćeš onda reći. To je tako ukusno da želim još. Sjajno. Ali zašto je postalo tako ljuto? O ne, goru mi usta. Možda je kriv tabasko koji sam dodala? Zašto, Beci? Već sam jako ogladnila. Slažem se, mogli smo da jedemo. Šta ti je sa stomakom, Lili? Hitno mu treba hrana. Kada ćemo konačno nastaviti izazov? Odmah. Uplašio si nas. Ne sviđaju mi se takve šale. Izvinite, samo sam hteo da se pojavim spektakularno. Kako vam se sviđa moje novo jelo? Ne izgleda baš dobro. Čudno, ali prsti se malo kome sviđaju, ali ja ih obožavam. I trenutno će neko od vas imati priliku da proba ovo jelo. Gladna sam, ali ne toliko. I ja isto. Dobro je što neću morati da probam prste. Bolje da sad čekam večeru. Jess, šta sediš? Vreme je da počneš. Hajde, liži ga. Ali uopšte nemam želju da probam prste. Plaše me. Samo otvori usta. Ovako. Bravo. O ne, deo prsta mi je ostao u ustima. Šteta što joj se nije svidjelo. Ali možda će tebi, Lili. Neka hvala, ali izgleda da me ne pitaju. Drži se, Lili. Ovo će se uskoro završiti. Trudim se, Andy. Jao, kako lepo hrska ustima, super. Stvarno? Možda ja da probam? Rekao sam da će vam se svidjeti. Ćao!
Joj, vampir, napao me je. To je Jess. Nisam mislio da je tako impresivan.